Pozdrav svima, Supreme Nexus ovdje sa istoimenog YouTube kanala. Za IGN Adria portal danas snimamo jedan jako poučan video. U pitanju je sigurnost mobilnih telefona. E sad, šta to tačno znači? 2016. je godina, većina podataka i recimo naloga ljudi danas koriste preko njihovih smart telefona. Tu su vam mailovi, tu su vam poruke, kontakti, ma sve živo. Znači, čak i neke stvari koje su se pre isključivo radile na računaru, tipa, ne znam, editovanje PDF dokumenata, Word, Excel, neke poslovne stvari, danas je sve dostupno na mobilnim uređajima. Zamislite da neko ukrade vaš mobilni telefon i samim tim ima pristup svim vašim podacima, istoriji mailova, SMS porukama, Viberu, WhatsAppu, slikama. Desilo se gomila slučajeva da je čak nekim poznatim ličnostima mobilni telefon hakovan i svašta su im našli unutra, objavili na internet, posle nastali razni skandali i ostalo. E sad, zamislite da vama neko ukrade mobilni telefon, šta bi on tamo pronašao? Zamislite da neko meni ukrade mobilni telefon. Sad ne bi pronašao nešto što bi možda našli poznatim ličnostima, ali recimo da bi taka osoba koja bi meni ukrala mobilni telefon imala pristup svim mojim podacima, imala bi pristup mom YouTube kanalu, mojim mailovima, mojoj Facebook stranici, mom Instagramu, Twitteru. Znači, ta osoba bi bukvalno, dok ja jeli ne odreagujem, dođem kući ili ne znam gde se već nalazim, da povratim sve te naloge, ta osoba bi ceo dan, maltene možda i dva, mogla da se predstavlja kao ja, na Facebooku, na Twitteru, na dokači neki video, ja sam taj, sabujte se na moj kanal ili šta već, dokači neku fotografiju ili boga piti šta, dokači nešto ružno, da uradi nešto loše za moj YouTube kanal, da me natera, tačnije da natera YouTube da mi obriše kanal i da dobijem strajk ili dobriše sve moje klipove. To se dešavalo, nije ništa novo. Zamislite koliko bi tako nešto strašno bilo i koliko bi udarilo i na vašu ličnost. I jednostavno, bezbednost podataka moramo stavljati u prvi plan, kao i bezbednost naših mobilnih telefona, jer se sve bukvalno što je potrebno nekom čoveku da, recimo, pristupi mom kanalu, nalazi na mobilnom telefonu. E sad, nemojte se plašiti, postoji i način da se zaštitite. Pitate se kako? E sad, većina vas zna za, recimo, one aplikacije koje vam omogućavaju da zaključate vaš telefon, recimo nekim pinom ili onom sigurnosnom kombinacijom. Ja sam koristio ovaj, recimo, sigurnosni pin, međutim, postoje načini kako da se ovako nešto skloni, znači da se zaobiđe ili da se zabaguje ta aplikacija. E, razni načini postoje, nije sad bitno, ali šta je bitno? Jeste da ovaj način nije 100% siguran i iako je kao neka pomoćna zaštita ili neka mini zaštita, dobra, ja preporučujem bolje neke stvari. Recimo, ovi novi telefoni sada, recimo moj telefon Huawei P9 Lite, ima opciju skenera otiska prsta. Na poleđini telefona nalazi se skener otiska prsta. Laganim pritiskom moga prsta, telefon se uključava. Ko nema jeli moj prst, ne može uopšte da pristupi telefonu, bez da ga skenira, tražit će mu neku šifru, a šifra je prevara, laž, možete kucite šifru do mile volje, ona služi samo da zavara. Telefon će se uključati tek kada skenirate vaš palac ili kaži prst ili bilo koji prst. E sad, bukvalno kada bi neko ukrao moj telefon, morao bi, tačnije, da bi pristupio mojim podacima, morao bi da mi odseče prst. Ali morao bi da pogodi koji prst, jel tako, pošto ne zna, sama aplikacija ne pokazuje koji je prst u pitanju. Tako da ako ja skeniram recimo neki drugi prst, on neće reagovati. Ni na ovaj, ni na ovaj, da ima palac, ne, a ovaj, opa, telefon se aktivirao. Znači, mora da pogodi koji je to prst, a ako želite baš da zeznete sve ljude koji možda planiraju da vam ukradu telefon, ili ajde, ne mora biti neka teška krađa, ali nekog drugara koji vam je mazno telefona par sati, želi da vas zezna ceo dan, možete da skenirate nožni palac. Verovali ili ne, ako skenirate nožni palac, sigurno vam niko nikad neće provaliti u telefon, čak i ako vas opljačka i drži vas kao taoca i odseče vam prst, nema sile da se seti toga da vam nožni palac uključava telefon. Znači, jako, jako korisna. Deluje bezazleno stvari, ne deluje nešto previše komplikovano, ni teško, ni ne znam, kao neka ekstra tehnologija koju niko na svetu nema. Ali je jako, jako korisna stvar i stvarno ja sam počeo jako da gotivim telefone sa ovom stvar, baš zbog toga što imam mnogo podataka koje treba da zaštitim. E sad, ako još uvijek niste bili toliko pametni, pa niste nabavili Huawei P9 Lite ili neki telefon jeli, koji ima ovaj sistem za detekciju otiska prsta, kako možete zaštititi svoj telefon ili recimo da ga pronađete u slučaju krađe?
Google ima sjajnu stvar, on pamti posljednju lokaciju vašeg telefona, tako da kada se ulogujete na vaš Google nalog, ali obratite pažnju da morate biti na njemu ulogovani na telefonu, on će zapamtiti posljednju lokaciju telefona jeli sa koje je bio na internetu i tako ako vam slučajno neko ukrade telefon možete pratiti gdje je posljednji put bio i javiti policiji. Sada ako vam se ovo stvarno dogodi i vidite da vam je telefon ukraden i negdje se nalazi, nemojte glumiti što oni kažu Clint Eastwood, opići tamo sami, biti neki tajni agent detektiv policajac, već će obavestiti obavezno policiju. Također što se tiče bezbednosti telefona, želim da napomenem sljedeće. Zamislite sljedeću situaciju, da sam telefon, jeli koji koristite i online je, a povezan je sa vašom pametnom narukvicom. Narukvicu sam prikazao u jednom od prošlih videa, slobodno pogledajte. Da, jeli, oni su pošto su povezani, sama narukvica meri koliko ste kilometara pretrčali, koraka napravili, koliki vam je puls i sve, ostalo. Znači, zna sve informacije o vama. Da sama narukvica aktivira tačnije telefon da se može da se otključa kada je u blizini. Znači, kada vi sa narukvicom uzmete telefon i pritisnete dugme za ključavanje, on će se otključati. Zašto? Zato što registruje vlasnika i ima narukvicu. Kada neka osoba strana uzme vaš telefon i pokuša da otključa, neće moći to da uradi. Zašto? Zato što nema narukvicu, telefon putem Bluetootha recimo detektuje prisustvo narukvice, vidi, ona se ne nalazi u blizini, ovo nije moj vlasnik, neću da se otključam. Mogućnosti su stvarno beskrajne i stvarno želim da vidim neku bolju integraciju u vidu zaštite po pitanju sigurnosti vaših podataka i ovih pametnih narukvica. Tako da jedna jako dobra ideja čak i za Huawei koji je svoj telefon zaštitio, ali recimo mogu da odu i korak dalje. I da ovom pametnom narukvicom dodatno zaštite telefon i da recimo samo korisnici koji nose narukvicu mogu da otključaju svoj telefon. Naravno ovakva stvar možda se gasi kada dođete kući, jednostavno tipa kada skenirate vaš otisak prsta, automatski ne mora da narukvica bude tu, ali kada krenete negdje izađete iz kuće, sama detekcija jeli prisustva narukvice se ponovo aktivira, što je jako odlična stvar i bukvalno neko ko želi da vam ukrade telefon i želi da pristupi vašim podacima i da vas prevari, da vam ukrade nešto, automatski onemogućuje takvu stvar jer je nemoguće pristupiti telefonu prvo bez otiska prsta, a drugo bez pametne narukvice, što bi kasnije jeli bilo dodato. Još jednom, zahvaljujem se mojim prijateljima iz IGN Adria što su mi poslali ovaj sjajan telefon i ovu narukvicu na testiranje. Prvi put imam jedan uređaj koji ima skener otiska prsta i mogu reći da sam oduševljen. Mislio sam da će biti komplikovanije, međutim jednostavno je sve što treba da uradite jeste da skenirate vaš prst i bukvalno sa koje god strane da pristupite telefonu, on će svaku stranu, znači ne mora bukvalno i ceo prst da se pritisloni, samo jedan deo prsta koji on može da vidi, znači čak prst mi je do pola na telefonu, nema potrebe više da se patim. Jako korisna stvar, odlična za zaštitu podataka, ja sam oduševljen, čista desetka što se tiče zaštite podataka na vašem telefonu. Hvala puno što ste gledali ovaj video, vidimo se u narednom IGN tutorialu. Pogledajte prošle, ako niste, ima stvarno zanimljivih stvarčica, između ostalog i ova narukvica, za gamere će isto biti nešto interesantno. Puno vas pozdravljam, do sljedećeg viđenja, pozdrav!